Puno ti hvala, volite tvoj pošteni političar. Koji humore. Da vidimo ovo. Branko iz Daruvara, ako može, redovna plaća. Ne može, Branko, nije to moj reon. Mislim, kakva su ovo pismo, vidiš. Da vidimo. Mladen iz Virovitice traži pametni sat za trening. Pametni sat za trening, samo malo. Može. To je valjda to. To bi trebalo biti to. Samo 11. i 12. 20% popusta na Polaris Unto. Časar! 100!